uskoči neko jebote. Ja ovako, kaže on, e, tako kurve prolaze. Tako, kaže, kurve zaslužuju. Znaš, ja izlazim, Ana prije toga govori, Ana, nemoj, nemoj, znaš, Izola, stani, jesi normalna, znaš. Ja na ogledalo, ono ovako sve kao bljuvotine, one, znaš, ono. Deš, čuti, nemoj pričati. I ja kroz cijelu spavaču sobe kažem, evo, pogledajte, ovo je, rekao, Filip. Kad se, oni se ono videla iz daljine. Evo, rekao, ovo je Filip. I onda se vratim do njega, on lega u krevet i ronda on. Ja kažem, pogledaj dobro ovo lice, ovo si ti, ovo si ti. I rekao, by the way, smrdi ti pljuvačka. Kaže meni, smrdi ti pljuvačka. I ja sad ispričam to Đedoviću, kaže, a prije toga, prije nego što će sve biti, prije nego što ćemo stupiti u odnos, sjedimo mi u pušenju i on kaže, Đedoviću, nikad nije risniju i ljepšu i čistiju kao, znaš. Ja kažem, nemoj da pričaš te stvari, aj nemoj da, reko, nemoj da pričaš ako no, na takav seljački način, razumiješ? Čiste te priče, to kad se to usvađi, to je brevo, da. A ti kažem nešto. Pošto me nisi čula, ja sam rekla da stoji, evo, po meni, ti stvarno jesi bila tih, kad ste pričali na početku, do podupca u pušaoni, ti stvarno bila srećna jer ti se opet dešava nešto i nekako kao da ti je vratio veru da sve možda bude okej. Okay. Tih pet dana. Posle pet dana, ovo je treća svađa koja je ista i ti si više nesrećan nego srećan. Ja ti kažem iskreno, mene boli kurac, meni je bitno da si ti srećna. I opet sada se pomiriš sa Filipom, to je tvoja stvar, tvoj život. Ja ti samo kažem što ja vidim, znači, i to je to. Ti si se navikla na samo uništenje. Ti si se navikla na taj osjećaj da prosto ti se ovdje dešava ludilo, u smislu svega. I ti si sad to u glavi, tako i meni bilo, pa onda razmišljaš da li možeš, pa ne, pa čekaj, pa ovo. Pa kada dođe, kada vidiš to ti, kao kako si mi jučer rekla, kad vidiš u očima i sve. Jer te vuče, još uvijek imaš tu emociju. To nije ljubav, odmah da ti kažem. Ja sam njemu rekla i u svađi. Veruj mi, to nije ljubav. To je ono što je Darko Tanasijević rekao, što sam ja lepo opisala. To ti je od onog ludila, što je bilo na početku, gdje je bilo zaljubljeno, strast i sve, ostalo nešto gdje si se ipak ti tom čovjeku predala. Sve. Apsolutno si bila njegova u jednom trenutku. I ostavila muža i sve, i bila spremna, i maštala o životu, o deci, i svašta nešto radili sve. I to ti je sad ostalo. I tebi podsvest to govori. A onda ti sad u ovim svađama, svađi sad kad si sada, ti razmišljaš kao osoba koja je doživjela ljubavnu svađu, koja se ne bi vratila da, kao što ti je rekla ona drugarica. Znači, kapiraš što će ti kažem. Ali onda ti, jebi ga, ja to i razumem i zato te ja nikada ne kudim. Nego ti samo kažem realno, ali te ne kudim zato što sam se ja našla milion puta u situaciji i rekla sam ti da sam pregazila. Ali mi teško kad vidim da si to ti. Da je neko drugi, znaš ono, jebi ga, prokomentaricala bi ku ovi što tu. Ali mi teško da te vidim takvu. I to je to. Ja sam ti rekla, od kad se ono desilo, ja, kao što ti je rekla ljubav, ja ti stojim iza toga. Ali sam ti rekla da mi je jedina stvar ovdje nekako bitna, jeste da ti sebi svoje zdravlje zadržiš. Jer ti imaš napolju i prijatelje koji su bezuslovno uz tebe. Znači, bezuslovno te vole, bezuslovno sebi. Imaš i oca, hvala Bogu, i majku. To je to. Imaš sestru. Kraj priče. Ja ti pričam ono što je meni pričala Ermina i Stefan Karić kad su ušli prošle godine. Gdje su oni bili moj spas. Da me osveste. Ko što sad kad je ušao Anđelo? Pa čekaj bre, 8 godina, najbolje godine si provela bre u realitiju. Svi te vole napolju, sve ti, da ti se svaki odnos pretvori u to da ti radi ego i kompleks i da ideš da trčiš da plačeš. Tako je, ja sam sebi najbitnija. I samo ti možeš da pomogneš sebi. Ti, Filipu, ne možeš trenutno da pomogneš. Ni u jednoj situaciji. Moraš da imaš želju da se promeniš. Ti si, zahvaljujući njegov, toj tvojoj emociji što osjećaš prema njemu, upravo se promenila. I svaka mu čast na tome što je dopro do tebe. To mu skidam kapu. A sve ostalo je sranje. Ne može da se nikada odnos koji se izdova, rijetko koji odnos se, baš posle nekih velikih svađa ili negdje u realitiju, da sam vidjela da može se popravi. Čak ni moj nije. Pričam ti iz mog ličnog iskustva. Prvi put kad sam prešla, preko batina i preko svega. Da, prvi godinu i po dana mi je bilo fenomenalno. Putovali, zajebavali se, borili se za ljubav, bili ovo, bili ono, ovako, onako. Posle toga se pretvorilo u svaku svađu, u agoniju, u to da kući, da izađem iz stana, da odem, da uhvatim, da pređem preko prevare, da pređem preko ovog. Samo sam sebe bodrila da je to ljubav, a to je bio u stvari samo jedan veliki kurac. Jedna velika navika i nešto što sam mislila da ne mogu, slabost, što dođu i kaže pičke. To je to. Ja te kapiram. I znaš što je najče od svega? Što i sad kad ti ja ovo pričam, i ti i ja znamo da će opet doći moment kad ćeš poklepnuti.
Duboko u sebi, znaš. A kako, matore? Ali znaš da hoće. A kako, majke? Pa i zato što smo vodili ovaj razgovor na pitanju, isto ono kad je bilo i kad si se vratila i kad smo pričali i to. Ali ovo nije bilo do sad ovako. Ja bila to osjećam. Eto, ono sam pripisala bijesu. Onim momentima kad je pucao. Ovo nema čemu da se pripiše, ovo je bez obrazluka. Ja ne kažem da ne trebate da se svađate. Treba svađe. Ali samo te morbidne soke i ta agresija. Kada ne bi bilo toga, kad bi on to nekako suzbio. Pa jedno, dva put, tri put da ti vidiš da neko hoće to. Ali ne vredi. Znaš šta meni kaže? Ti si vještica, kaže. Ti kaže, budiš u bijesu meni što nije niko budio. Zamisli kako on hoće da opravda svoje postupke. Čekaj, šta je onda Maja radila kad ga je grebala i ovo i ono, pa nije budila to u njemu? Pa on kaže, to ona nije budila, ja budim. Ne, nego je to kontraefekat gdje on, posle toga, ko zna što uradi ispod jorgana, razumiješ, ona ogrebe i onda on ustane i ovako sjedne izgreban i onda svi koji si normalno, šta si mu radila, razumiješ, i on nema tu nikakvu reakciju. Njegova reč protiv njene, razumiješ? A ja sad nemam reakciju. Ne zato što, kako ja ti kažem, što se kontrolišem, nego jednostavno nemam reakciju. Kapiraš? Meni je reakcija tek došla kad sam sjela malo prije u puš. Znači mene koja odlazim, prvo skidam sve sa vlažnim aramicama, idem, nosim pjenu, čistim lice i sjedam na krevet da kao stavim puder. Da. I šta je to? Šta je u mojoj glavi? Da stavim puder? Ja kao oblačim se, one me zovu da jedem, ja kao idem da jedem jaje sa njima. Ej, posle svega toga, znači... I na kraju kad sam sjela u pušionu i kad me stiglo, samo noga ovako. Šta ti je, bre? Bolećeš, brate, mi zezam zbog koga, ko je vredan? I šta sad rekao da uradim ja? Šta sad rekao da uradim i sama sebe onako, šta da uradim? Da sad uzmem da ne znam, napravim haos? Šta ću opet s tim postići? Ne, samo ćeš opet sebe da bacaš u fras, sebe da kidaš. Bolje što si tako odreagovala. Bolje, upravo je Marko, bolje. Samo ćeš sebe da kidaš, da sekiraš druge. Ti nisi osoba koja ume da se isplače normalno, ti si osoba koja krenu odmah crne misli, takva si, jer ti se svašta izdešavalo i sve ti odmah mračeš sebe, nisi ti ono, isplačem se pa mi bude lakše. Nemoj, bolje ti je što si tako reagovala. Jednostavno... Ne znam što da ti kažem, Dalila. Ja da te lažem, da ti pričam priče zbog realitija, mene boli kurac. Da li te osuđuju, da li te ne osuđuju, da li ovo da pričam, da stanem. Ja ti kažem, nije ljubav i nisi srećna. Evo ja da ti kažem. Opet. Da imaš strast, imaš je. Da te Filip privlači, da ti imaš to nešto što ti je ostalo od tog velikog ludila, imaš. Da kažem emociju, imaš to, vidim, to mi je jasno. Opet nije ljubav. Nije. Pa ti sama znaš... Isto da ti kažem, i sa njegove strane isto. I Filip ima tu strast i to neku emociju isto. Ali prosto, odnos je više loš nego dobar. E sad, ja mislim da će vas to nositi sve dok ste ovde. Ja da ti solim pamet, da ti pričam, to sam ti rekla već 100 puta, ne pada mi na pamet, šta god da uradiš tvoj život, ja otići od tebe neću. Ali mi je teško da te... Evo, na primjer, meni sva sreća pa te nisam videla takvu. Eto. Eto. A sad zamisli da nisam ja ovdje, da je Ljuba ili Gagi ili neko od tvojih. I da ma tako... Ljuba bi se pobila. Pa jebote, pa razumeš što ću ti kažem. Ne, nego bi gledala to, razumeš. Ja u onim situacijama, iskreno, ja sam se prepala ono kad je bacao ono, jorgan i ono kad je bilo u ormaru i ono. Zato što nisam znala, jer Filip kad mu staneš, Filip samo još više može da ga razbesi. Razumeš što ću ti kažem? Jako sam što se toga tiče, jer posle onog što se desilo za Srpsku novu godinu, ja verujem i da biram i kako ću da stanem i kako reakciju sve, jer on je previše. On ne može da istrpi kad mu neko kaže kritiku za stolom. Da. Priča za Mensura nešto, on je postoji sličan Mensuru. On ne može da istrpi komentar neke nešto koliko je nervozan. Da. Jebote, stvari mu sa hemijskom, veliki problem, pičku materno, izaćeš s parama pa ćeš da kupiš, brate. Pritom mu ja kažem u vešeraju kad je to bilo. Jebale ga stvari. Evo ja sada mogu, ja bi sad izašla napolje, kupila ti nove stvari i obavila ti razgovori sa tatom i sa mamom i sve što će te učiniti srećnim. Shvati da sam nemoćna. Sve ja znam. Nemoćna sam. Kako da ti pomognem? Evo reci mi kako da ti pomognem, ja ću ti pomoći. Ne. Ne, on je večeras isključivo insistirao na svađi. On je došao mene kod tebe da probudi
da bi se svađao sa mnom. Evo te, da li on voli možda takav odnos? Pa on očigledno to voli, fali mu to. Jer on, gledaj, ajde kad pogledamo, njemu svaka veza ovde za dve godine je bila pakao. Sa Aleks kamenje je rudila, Aleks mu tu razbijela, vijala se. Sa, kako se zove, sa Majom pakao, vijala ga tu. Sa tobom isto su, ne znam, takav je ja ga ne bijam, volim. Da ga ne bude neka, brate, stvarno uhvatila neka budaletina, istukla kao konja ili nešto mu uradila. Mada, ne verujem da može to se desiti. A ja ne verujem da neko, koliko on ima, 28, 29 godina, koliko ima godina? 29. Eto, da tako može neko da probudi u njemu tek tako. To ili imaš ili nemaš, ko što ja imam, ja priznam makar. Da, imam, druže. Ti si bila sa mnom u realiti kad sam... I to mi nije za ponos, ja sam tek posle videla to. Imaš, ali znaš da kontrolišeš. Pa da, evo je to kada uhvatim, kada ovako... A vidjela si kad te uhvati, izađeš napolje, jebote. Ne mogu to, ja izađem, ja znam da je ružno što izađem iz emisije, ali ja ne mogu, ja u tom trenutku jedino tako... Meni sad ona kaže, ova, MC, obuši on. Hoćeš ti doći sebi, kaže. Dokle kaže da te neko ponižava i da se to tako, kaže, dešava? Šta je s tobom? Kaže, ženo, ja tebe ne razumijem. Hajde jednom, šta je ovo, kaže? To jeste, a jednom, aj dva put, aj tri put, veruješ, pa imaš emociju, pa naravno da ćeš da pređeš. Ja tebe ne osuđujem, kad imaš emociju, ja sam prelazila Dalila, naravno. Ali kad, to nije, brate, za 6 mjeseci tri puta. Da, nije to za godinu, nije za 10 godina, to je za 5 dana, bre. Evo, koliko ste vi u onom odnosu, od kad se, razumeš, evo, od te prve svađe kad je bila. Znaš šta meni? Šta meni? I onda uđeš u krevet i onda sve bude top. A ne, znaš šta je meni? Što ja osjećam dozu krivice. Razumiješ? Ja kažem, je li to normalno da ja, posle njegovih postupaka, da se ja osjećam krivom, a on zaspe? Možda se osjećaš krivom zato što si sebi, zbog sebe. Da, pa to. To je druga stvar, to je normalno da se osjećaš krivom zato što si sebi dopustila. A to, je li moguće da sam dopustila, ja matura, da ja stojim ispred nekog, da me neko pljuje? Gledaj, ja te razumem, ali to... Znam da mi to neko drugi u kući uradi, ženo Božija. O, depa ti, Ljubre, druže, šta ti je, no kao to odmah. Pa mi skakale na čapričku, Bože, devojka ni krinu dužno i dan danas tu, razumeš, zbog kakvih stvari ja bi skočila uvijek. Ali šta ja da radim u ljubavnoj svađi? Ja tu nemam mesta. Nemam mesta. Prosto ne dajem sebi za pravo da bilo šta uradim. I prvo da ti kažem, ti meni kažeš ne provodiš vreme sa mnom. Da, izbegavam, osjećam da se povlačiš, osjećam da si negativna, da si u nekom odnosu koji te muči, ne znaš šta ćeš, stojiš, smeješ se nekad na silu, a vidim, razumeš, vidim da te nešto muči. Ali nije tako, svi su mi rekla da sam se promijenila, da sam pozitivna, da i Anđela i Mateja. Prvih 7 dana, da. Aj sad, isto. Dok nije krenulo ovo. Dok nije krenulo ovo, ne, i sad sam ja, pa vidi, ženo, sjedim s tobom, šta je s tobom, ne dramim, ne pravim scene. U tom smislu, da, ali ti pričam ovako za to da tebe muči odnos s Filipom. Ne mislim ja u odnosu sa mnom, Matejom i sa nama. Zato što nikad ne znam šta će da uradi, razumeš? Nego, mislim ti u priči sa njim, u tom emotivnom smislu. Ti si ovako top i ustaneš i sređuješ se, svaku emisiju si sređena i imaš volju i sve, i počela si ranije da ustaješ i sve to. Da, to vidim promenu. Ali ti pričam ovako za odnos tvoj i njegov. Nema od toga ništa. Ja večeras na intervju kažem, šta da ti kažem da? Znaš šta? Stalo mi je, rekao, do njega. Iskreno da ti kažem, stalo mi je do njega. I nema tu, rekao, više šta. Pa je, ma, ne moramo mi ni ozvaničiti vezu. Ja znam da je to veza, razumiješ? Ne moraš da ti da kažeš javno, glasno i ne znam nija šta. Ali ovaj, da zahtjeva neke stvari, zahtjeva da ja to ispunjavam, trudim se i znam da je to za moje dobro te neke stvari. A ne možeš mi doći reći za higijenski tretman lica, što kao ti pričaš sa čovjekom zbog kojeg si kao otišla iz treće sezone, tako se kao priča po kući, bla bla bla, pričaš sa Dinom, spavaš sa muškarcem u krevetu,